dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Moj današnji gost javlja se sa singapurske Marina Bay Sands, a pre nego što ga predstavim imenom i prezimenom, predstavit ću vam njegov dosadašnji impresivni CV. On je još jedan diplomirani fonomac na podcastu, teč novinar za čuveni časopis Svet kompjutera, započeo karijeru u Comtrade grupi, a potom uvideo da posao u velikoj korporaciji nije za njega. Nakon toga osniva sa dva prijatelja Startup Creative 2012. godine, a 8 godina kasnije isti Creative ima 3 kancelarije, jednu u Beogradu, jednu u Dubaju i jednu u Singapuru i radi i za klijente ima velike svjetske korporacije kao što su Visa, Ernst & Young, Microsoft, etc. etc. Ja sam već ostao bez teksta, ne znam za vas, a sada je pravo vrijeme da vam predstavim mog gosta imenom i prezimenom, Veljko Vasić, koosnivač i CEO Creative Asia Pacific, uživo iz Singapura. Veljko, dobrodošao na podcast Priče iz dijaspore. Hvala puno na predstavljanju. Što bi rekli, malo sam se i postideo onako, dosta to impresivno uradio. Ništa, ovdje je u suštini popodne, tako da ima jedna izreka, što kažeš, ne znaš da li je prekasno za kafu ili prerano za pivo, tako da sada velike, pogotovo što je subota, tako da je sada to jedan izazov. Ali eto, drago mi je da se čujemo poslije dosta godina i da mogu eto da doprinesem tvom malom startupu. Tako da eto, možemo krenuti. Zanima me šta tebe zanima. Upravo tako, ja samo moram da kažem, prema što uđemo u dalji recording, mi se upoznali, ja mislim, 2012. Znači sad, nesećanje me ne služi baš najbolje, ovdje je malo rano ujutru, kod tebe je kasno popodne, tako da ja nemam dilemu kafa ili pivo, kod mene je kafa, ali upravo u vezi sa time, ja se sećam, ti si tada tek ulazio u startup vode i meni je to sve tada izgledalo kao, da kažemo, neka magla, čime se čovjek bavi, jednostavno nisam skapirao, ne li se o tome sam podcenjivao, naravno, ali prosto se sjećamo da par godina kasnije, prvo kada si otišao za Dubaj, kojim ćemo se baviti kasnije, a sada i za Singapur, prosto što kažemo, tvoj život deluje je kao jedna teč bajka i mislim da će svima doneti jedne velike pouke i što se kaže lessons learned. Ali pre nego što se pozabavimo svim time, hajde na tvoj put krenemo, što se kaže, od početka. Kako je izgledalo tvoje odrastanje? Da li te tehnologije uvek privlačila i da li si uvek imao osjećaj da ćeš u jednom trenutku pokrenuti svoj biznis? Da, pa ti neki, ajde sad, šta su rani početci, ja bih čak rekao da je to bilo još i u osnovnoj školi, kada sam se igrao sa onim VAP sajtovima, i to je prvi neki oblik, da kažem, mobile sajtova, sajtova koji su mogli da se pregledaju na mobilnom telefonu, i sad se da sam imao 35-10, tad, ne znam koji je bio, 7. i 8. razred, i da sam pravio te sajtove da bismo prepisivali najviše iz hemije, koliko se sećam, pošto hemiju baš nisam volao. Tako da, eto, trebalo da se dođe na neko rešenje i onda smo ja i drugar praktično napravili taj VAP sajt prvi, pošto to niko nije znao da postoji, a mogu se koristiš mobilni za računanje. I to je bila i matematika i hemija i svašta nešto. Onda smo se mi dosetili da napravimo taj sajt i praktično da prepisujemo, eto još, tako da nije, znaš, ono kao u svim pričama, kao krenuo sam tako što pomagao, znaš. Eto, tako je krenulo spontano i mene generalno interesovala tehnologija i čitao sam dosta tih časopisa i poslije pisao sa 16 godina za Svet kompjutera. Ali se sećam da onda kako su krenuli ti web sajtovi, da je onda to mi je bilo užasno zanimljivo i otprilike šta nosi u stvari budućnost ako ti možeš da koristiš onaj mobilnu mrežu da pristupaš tamo nekim podacima na mobilnom, šta je sledeće. Tako da tada je još uvijek bio normalan internet aktivan, ali prosto evo sada koliko godina posle, znači tad sam imao koliko 13 godina, sad eto skoro 33. Znači 20 godina posle, praktično dešava se da neka danima sam samo na mobilnom, recimo, i obavljam sve sa mobilnog, a praktično kompjuter, naravno, tu je da se ovoga neka ozbiljnija stvar.
Tako da, eto, to je bio neki početak. Posle, u srednjoj školi sam krenuo da pravim sajtove, bio sam zavođenik za Eminemom, i onda sam pravio neke sajtove u Eminemu, pa tamo kačuju neke slike i tako dalje. To je bila neka srednja škola, onda sam izučavao cyber security, pa kao sam rekao, krenuo sam da pišem za Svet kompjutera o cyber security, o načinima kako da, da se posluje preko interneta. To još uvijek te šanse mogu se nađe na njihovom sajtu. I, i znam da sam... Stavit ćemo samo u show notes da napomenemo. Ja sam ih lično prilikom pripreme programa, što se kaže, našao, tako da ćemo staviti u show notes da ljudi vide čime se bavio pre 20 godina. Ja bih Svet kompjutera, to je bilo kad sam 16 godina, znači to je kaž, pre 15 godina. I meni je to toliko bilo zanimljivo da sam ja totalno ono školu batalio, mislim ne batalio u smislu da se ispisao, ali sam bio jako loš u školi, jer sve o čemu sam teo da razmišljam, čim sam teo da se bavim sa kompjuteri, i moji roditelji naravno nisu bili baš najsrećeni zbog toga, i onda tako razne neke stvari koje sam teo da ne znam, putujem ili da imam bicikl i tako dalje, nisu hteli da mi to priušte, zato što sam imao loše ocene, i onda sam ja morao da se, što kažu, domuđavam i da smišljam načine kako da ostvarim to što želim, pa sam onda popravljao tuđe kompjutere i svašta to nešto oko virusa, ono kao lečenje virusa od kompjutera i tako dalje. Do toga da sam na kraju sastavio svoj bicikl, mislim, da bi vozio bicikl. Tako da hvala im na tome, jer mi je naučilo da razmišljam u suštini, da se snalazim i da ne čekam samo da nešto padne sa neba, nego da eto tako nađem neku kreativnost u tome. Tako da jedna poruka iz ovoga je, svako ima roditelje koji su ovakvi ili onakvi, neki bolji, neki loši, neki pravedniji, neki manje pravedniji, ali na kraju dana neke stvari, eto kao što su ove, ti naterali da razmišljaš i da se snalažeš, umjesto da dobiješ sve na tacni, kao što neke generacije sada tako dešava. Tako da ja bih rekao da meni ta znatiželjnost, uvek sam imao to i to mi je pomoglo da uvek neko istražujem šta se nalazi tamo iza i da otkrivam i da pokušavam. I mislim da je to najbitnija stvar u preduzetništvu, jer to te drži zagranim i bez obzira na bilo koje probleme na koje dolaziš, ako si toliko znatiželjan, to uvek jače od tih problema. Eto, ja se moram... Upravo tako. Potrebno da imaš onaj čuveni drive, što je, mislim, kod tebe već traje godinama. Ja ga lično nisam vidio da se ugasio, što se kaže. A upravo u vezi sa tim drive-om, naredni korak koji praviš jeste da upisuješ fon. Zašto si baš odabrao fon? I koliko ti uopšte fon pomogao, s obzirom da već krajem tvojih studija, krećeš da se baviš kreativom, u kojoj ćemo se pozabaviti u narednih par minuta? Da, pa, opet... Sad, dok sam bio u srednjoj školi i pošto nisam imao baš najbolje ocene, i onda je to bilo oko sad šta ću opisati, kako ću, naravno, kao što sam napomenuo, jedino što mi interesovalo je IT i ETF, naravno je bio najbolji fakultet u to vreme, mislim da i sada što tiče IT-a, međutim, više me mnogo privlačio fon, jer ima tu neku, da kažem, širinu znanja, opet je postojao program za IT i dosta me zanimali informacijni sistemi mnogo više nego samo programiranje. Znači, to neko razmišljanje kako oblikovati sistem, kako ga napraviti. Ja sećam te scene kad sam pisao za Svet kompjutera i dalje se sećam, Dušan Dingorac se zove, eto, možda će on čuti podcast. On mi je dosta značio kao neki mentor u tim nekim ranim danima. Ja sam njemu prvo poslao mail i rekao, mogu ja da pišem Svet kompjutera, imao sam 16 godina, malo se vraćam unazad. On je rekao, naravno, pošalji mi tekst, ja sam poslao i rekao, objavit ću vam. Međutim, pošto nisam imao 18 godina, nisu mogli da im plate. Nisu imali kako da im plate, pa onda je tu on pomogao baš dosta da se to plati nešto na račun mojih roditelja, ali je baš dosta onako bio
dosta mi je savjeta dao i tako dalje. Ja se sećam jedne scene, recimo koliko, 17 godina je imao, i sad ulazimo u redakciju sve do kompjutera i čitao sam PayPalu tada, i ja kažem je koliko je ono, taj PayPal koliko je sjajan, zašto mi ne možemo u Srbiji da imamo takav servis, znači ono, ajde kao, kako to možemo da napravimo. I a pritom ovaj PayPal, da napomenemo, PayPal još uvijek u Srbiji nije dostupan za sva plaćanja, tako da radi se o 2020. godini. Pa da, a to je bilo pre 15 godina, tad je tek ono, ne mogu sjetiti sada da je tek počinio, ali znam da je bio ono, ja sam bio oduševljen. I on je kao, pa dobro, znaš, nije to baš tako jednostavno, ja sam rekao, pa zašto, ja sam ga tu smarao, ono, što to nije toliko, i onda mi on objašnjavao i dosta je bio onako strpljiv, ovaj, i dosta toga sam naučio, da kažem, kroz te članke ili kroz savete koje mi dava, ovaj, ali kažem, uvijek me to vuklo, kao, pa zašto je to toliko komplikovano, pa kako to sad, znaš, ovaj, što mi to ne možda napravimo. I onda sve to me vuklo ka fonu. ETF sam znao da nema šanse da upišem, to je jedan razlog. A drugi razlog je to što neko fond mi se činio da ima tu neku širinu i da bi mi značio ta neka organizacija i tako dalje, da mi je to super. Tako da sam se onda prijavio, u suštini, fond mi je naravno bio prioritet, i tada mi je baš otac rekao, kaže, slušaj, ti možeš da se prijaviš za fon, ali ja iskreno mislim da ono, istima ćeš se mnogo da spremaš te ispite i ono, dosta će ti teško biti, pošto se spremala matematika. Ja sam bio sa matematikom na ono, ne znam koji izraz to, ali na ratnoj nosi. Bio u dobrim odnosima. I nisu nešto, nije me nešto baš privlačilo. I ja sam rekao, ja ne znam šta bi drugo opisao, bukvalno. Tako je rekao, slušaj, ja ću ti platiti Megatrend, da se ne cimaš i tamo ćeš mnogo bolje proći, pošto si imao loše. Stvarno, onako, nije da nešto je pocenio, nego čisto, realno, što bih rekao, statistički, kao, eto, bolje ti može da prođeš sad to lakše, nego da se mučiš i možda i ne završi do kraja. Ja sam rekao, slušaj, ako upadnem i prvu godinu platim budžet, ako ne pređem na budžet sledeće godine, ispisujem se na Megatron. I tu smo se dogovorili. Ja sam tu jedva upao na fon. 565 sam bio, to je bio broj indeksa posla. I bio sam jako srećan, naravno. I bukvalno od prvog, ne čak od prvog dana, nego dva meseca pre početka, ja sam već krenuo da učim ekonomiju, zeđa se. Ja sam htio neko dokažem da stvarno mogu to, i pogotovo što me tata izazvao me nekako i dao mi taj challenge, pa sam shvatio da mnogo dobro reagujem na te challenge. I eto, upisah fon. E sad, da li te još nešto zanima? Mislim da daješ veoma fine i što se kaže komprehenzivne odgovore, tako da će slušalci u svakom slučaju poprimiti od svakog po nešto. Ali hajde sada dođemo na highlight epizode, znam da si što se kaže u cajtnotu sa vremenom i hoćemo slušalcima da prikažemo najvažniji dosadašnji deo tvojeg života, a to je, ja mislim, trenutak kada dolazi do osnivanja Creativa. Kako dolazi do osnivanja uopšte i da li možeš nešto više da nam kažeš o tom? Da, pa to se nadovezuje s tim na faks. Nadovezuje tako što sam moje partnere trenutno upoznao na fakultetu, znači sve njih, i praktično većinu njih znam od prvog dana fakulteta. Neke sam posle upoznao, ali praktično tu kreće naša borba zajednička za prelazak na budžet. I učenja od 12 sati, inače moja soba je bila baza za učenje, i hiljade kafe ispijenih i tako dalje. I onda praktično tu njih upoznajem, kažem većinu, i onda krećemo zajedno praktično i da se družimo i da učimo i da izlazimo i putujemo, i neko to postaje ta neka ekipa naša. Gde onda posle prve godine sam prešao sam na budžet
završio sam prvih u 10% ljudi koji su očistili godinu u junu i moji roditelji su mislili da se jedno što muljao, zato što prosto nisu mogli da veruju kako ta transformacija, gde je pokazalo da ja ne reagujem dobro na to kad me kad mi neko da, kao u srednjoj školi, sad ti moraš da još one časi da slušaš i onda sad posle toga da pripremaš, prosto ne volim da me neko spakuje u neki sistem koji ja, s kojim se ne identifikujem, dok je na faksu to bilo, foni i dalje bio lagani, u smislu mogu si kolokvij, onda pogledaš, mogu si kući da učiš ili da prisustvuješ predavanjima, nije toliko bilo bitno i onda mi je neko to dosta odgovaralo, da ja neko napravim svoj način, gde, ne znam, zatvorim se mes dana, ne izlazim nigde, učim i onda da bi očistio godinu i onda 3 meseca izlazim svaki dan. Tako da, jedna poruka iz ovoga, a to je vrlo bitna, je da to što je sistem takav, bilo koji, da je to fakultet ili je srednja škola ili je firma, to ne znači da taj sistem savršeno odgovara na načinu rada određene osobe. Znači, neki ljudi vole više da sami istražuju i da organizuju svoje vreme kako treba, pre nego da ih neko uslovljava kako to da rade, i mislim da i postoji poruku da ako se ne osjećate lagodno u tom toj strukturi u kojoj funkcionišete, treba da to kažete, jer nekako drastični rezultati mogu da se naprave samo ako nađete svoj način, idealan način rada koji ne mora uvek da bude isti kao i rad drugih ili te organizacije, tako dalje. Znači, ne bi da neko radi u firmi ili ima svoju firmu ili studira, nađite svoj način kako da organizujete svoje vreme. I budite dosta uporni oko toga, jer to možda znači između toga da budete srećni sa tim što radite ili da budete ceo život nesrećni i da čak ne postižete dobre rezultate, jer vas je neko stavio u kalu. Tako da, ne dozvolite da vas neko stavi u kalu. Evo, da se vratim na Creative. I onda kako smo učili zajedno i izlazili putove i tako dalje, dosta tu neke stvari smo krenuli zajedno da radimo i da smišljamo raznih projekata, da li što tiče studentskih ili ovako neke kao tech projekata, gde sam onda u trećoj godini ušao u parlament, studentski parlament, FONA. Počeo se bavi politikom. Da, ali ne zbog toga. U stvari, tako smo se mi upoznali, vidiš, čudni su putovi gospodnji. Znači, ne zbog politike, nego mene su draftovali, zato što smo tad organizovali žurke, studentske žurke, i to mi je bio jedan dodatan način da zaradim. Praktično u to vreme sam voleo IT i izlaske, znači, to je to. Tako da sam našao, između, u suštini, organizovali smo žurke, te neke fonove žurke i tako dalje, onda s druge strane sam tu nešto čačkao kompjutera, pravio neke sajtove, zezo se, čisto bi mogao da skupim da priuštim neke dodatne stvari koje moji roditelji nisu mogli da im obezbede, i tada onda iz tog parlamenta praktično su me draftovali, da što sam znao dosta ljudi na fakultetu, i tada upoznam i još jednog partnera. Tada, naravno, to nismo znali, i tu postajemo dosta dobri prijatelji, isto, zajedno izlazci, pošto on bio, on je mlađi, tako da nismo učili zajedno, ali u tom parlamentu mogu kažem da smo radili mnogo, mnogo projekata koji su posle meni pomogli da neke stvari prenese na posao, kao što su ta neka, da kažem, znači, rad na prvom projektu koji na dosta humanitarnih projekata smo radili, gde imaš prosto neke datume, imaš neke obaveze koje moraš da ispuniš i pomoć nekom tamo drugom zavisi od toga. I to je bilo drugačije od fakulteta i neko, mogu kažem da mi je usadilo te neke možda i radne navike u tom nekom ozbiljnije smislu, ne samo za ispite, nego za neke prave stvari. Tako da, pogotovo i što sam upoznao dosta ljudi tamo zanimljivi koji su sada, mogu da kažem, svi uspešni u svom nekom smislu, ili imaju svoje firme, ili neki imaju restorane, neki
ne znam, sad, uglavnom razne stvari rade, ali neko su svi izašli i uspešni na neki način iz cijela te priče. Ove, tako da, eto, to je bio jedan deo i onda paralelno sa ekipom iz Creative-a smo počeli da radimo neke projekte. Prvi je bio putovanje za mlade, to jest, izvinite, prvi je bio sajt za dan.com, koji je praktično kao Wix danas, eto, to je bilo pre 12 godina, i tada je samo bio Wix, nije bilo više tih, i tu smo dobili finansiranje od ovog RNIC-a, 700 evra, gde smo napravili to, međutim, nije usledila podrška veća s njihove strane u smislu lansiranja toga, i praktično to nije bilo dovoljno novca da se takav projekat izgura. Tako da to je nešto ostalo kao neki mali projekat koji nije dobio neki saznačajniji uspeh. Onda je tu bio putovanje za mlade, koje u suštini objedinjava sve ponude turističke agencije za mlade u Srbiji, dao vouchere, isto bilo je onako dosta uspešno, ali nije sad napravio neki ono ludački bum. I tako razne neki priče, kako se više zove, zaboravio sam. Ne mogu sad. Kada ste dobili nekog velikog klijenta, kada si znao ova stvar postaje zaista, zaista velika? E, ovo je još bilo dok nismo osnovali Creative, gde sam ja onda bio u Comtrade-u, i to jest pre Comtrade-a bilo je kao, ja ne znam šta ću da radim, i onda kad sam ušao u Comtrade, ne ušao, to je bila praksa praktično, dobio sam praksu gde su mi ponudili posao i odbio sam posao zato što sam bio ono, treća godina faksa, nije sad to bila neka, ne znam ja koja plata, i kao ok, ajde da probam ja da osnovim nešto svoje, i onda sam osnovao tu prvi firmu EWS, koja je preduzetnička firma, i zašto da bi radio sajtove praktično za te neke turističke agencije, pa je tu bio GoTo Traveling, je bio prvi klijent, veći, koji GoTo Traveling sajt i dan danas, ja mislim da koristi tu celu strukturu i taj sistem, ispravit će momci ako grešim, a znam, ako ne koristi sada, znam da je do pre godinu dve koristio. Evo, gledam ga sad, nije još, da, ali do pre par godina su koristili taj sajt. Onda Balkan Fun smo radili, Balkan Fun website, to je putovanje za mlade, Eurojet, jedan od projekata, tako da to su prvi značajniji projekti, koje sam ja još uvijek sam radio, ali sam razmišljao da kad završim faks praktično, da partnerujem sa ovom sada ekipom i da krenemo na tom nekom ozbiljnom nivou. Tako da, praktično ti projekti su se preneli, jer ja kad sam završio faks, bukvalno u petak, u ponedeljak sam zvao jednog od partnera da krenemo zajedno. To je da praktično se pridruži tom EWS toj priči, i on je trebalo 24 sata da mi javi, javio je, idemo. Tako da, praktično, kako sam petak završio faks, u ponedeljak smo već iznajmili ofis od pozamljenog novca od drugara nekog. I eto, tako je krenulo, ali to nije još uvijek bio Creative, to je bio EWS. Creative je sledeće godine praktično nastao tako što smo objedinili i marketing uz development, i to je bilo 2012. godine. I od tada tvoja karijera kreće samo na gore. Ja moram samo pomenuti digresiju, znam kada sam imao prilike da posetim ofise Creative-a tamo na Senjaku. Ne znam da li ste još tamo u Beogradu, ali u svakom slučaju 2012. 13. je bilo tako. I sjećam se da sam ušao u tvoj ofis i prvo što sam video je bila, što kaže, jedna matraca tamo na podu. I onda sam, prvo sjećam se pitao šta je ovo, da si rekao pa mora čovjek negdje i da spava, i samo se nasmijao. I tad mi je bilo jasno da taj startup mentality koji imaš, taj drive koji imaš, sigurno neće moći da se izbriše, i puno objašnjava naredne korake u tvojoj karijeri na koje bih sada da se fokusiram, a to je, vi razvijate biznis u Srbiji, broj zaposlenih raste, sve izgleda super. Zašto 2014. odlučujete da napravite, odnosno ti odlučuješ kao da kažemo jedan od glavnih koosnivača da napravite kancelariju u Dubaju, i zašto baš ti prelaziš u Dubaju? Ok, da, sveća se ja toga, znam da smo nešto napravili, žurku za ex našu ekipu iz Nemačke. Upravo tako.
I da, pa to je to. Prosto, ja ne znam, ja mislim da nisam ni išao kući većinom dana. Dobro, imali smo tu i tuš i sve i tako dalje. Srećom, Ali, inače. da, ali praktično nismo išli kući. To je bilo po 20 sati smo radili i radili smo za srpske klijente. Ali smo imali ideju da izađemo na strano tržište. Ja sećam baš kad smo na početku, to 2012. mislim, i čak možda i 2011. Da smo pričali, ovo je samo baza, mi hoćemo da budemo globalni brend i da praktično iskoristimo to što u Srbiji imamo super, super ljude, developere i tako dalje, a da imamo spolja ofise gde to prodajemo. I to je bila ideja od prvog dana. Nismo mi kao sad odjednom kao ja moramo kao da kao idemo napolje jer ovdje nema leba. Tako da je vrlo bitno da od početka čak i ako krećete iz bunkera, mislim, inače pre sednje kad smo bili u stanu u nekom niskom prizemlju otprilike, vrlo je bitno da odredite šta vam je aspiracija, pa čak to bilo hoću da postavim Google, ok, onda ćeš da svoje odluke praktično donosiš tako da postaneš taj Google, a ne da, na primjer, budeš još jedna agencija u Srbiji, jer onda nećeš donositi takve odluke. Tako da je mnogo bitno da u početku da se partneri dogovore šta je ta vizija i makar ona bila i ludačka i tako dalje i da se tome stremi, a onda pošto smo to imali, mi smo prvo mislili u Sloveniju da idemo, pošto smo imali, radili smo za Stefan Brown, klub koji je to otvarao u Sloveniji klub, i onda smo mislili, ok, može to šansa da imamo prvo klijenta, bla, bla, otišao u Sloveniju. I mene tada jedna drugarica, ta, mislim da smo se iz detinjstva, pozvala me, i to je dođe u Beograd i bilo je neko ručku, ona kao, Dubaj je super i vi ako imate ovde, imali smo tad 15 zaposlenih, ako ovde imate 15 zaposlenih, i preživjeli ste tamo, ćete napraviti haos. I kao, eto, možda možeš kod mene, pa ti vidi, kao, dođe ako hoćeš. I meni crv u glavi, Dubaj, nikad u životu nisam ni bio, otprilike otvaram mapu, kao, razumijem gde. I ništa, ja sad tu traži ovo, i pričam između sebe, seća se baš te scene, prolazimo, tačno se sećam kao juče, i pričamo sa partnerom, i kao, pa šta Dubaj, pa kao, aj, kao, šta promo, aj, nek promo, skupit ćemo sve pare što imamo, da praktično odem na 15-20 dana i da probam ja sastanke preko LinkedIna zakazu i da probam. I ok, ja nađem konferenciju u Dubaju koja se zove Jitex i dogovorim se s tom drugaricom, ok, dolazim, karta, krećem preko LinkedIna da lovim, što bi rekli. I šta se onda dešava? Ta drugarica onda otišla je tada i nebitno prošla 2 meseca, pošto sve je blokirao tu 4 meseca unapred otprilike, i ona dolazi opet posle 2 meseca i ja sećam, ja nju pozovem na neki event tu u Beogradu, Srpska asocijacija menadžera, inače pošto sam bio član Srpske asocijacije menadžera, odeo mi na event tamo i ja njoj kažem, eto, malo kao proslavimo pošto idemo tamo. I u tom trenutku ja vidim ona priča sa Zekom, milionerom. Verovatno većina ljudi zna ko je Zeka milioner. I Svi ništa, smo onda odrasli tu. sa njegovim emisijama. Da. Evo tu je Singapur, znači. Idemo posle na pivo. Elem, i A ništa, mi zato smo... ti hoćeš da završimo ranije podcast, sad mi je sve jasno. Ne, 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 Šalim se, posle šalim imam da radim se. još, a posle uveče, mislim, Šalimo se, šalimo se. Ali bila je dobra prilika da te malo, što kaže, stavimo on the spot na live recordingu. da. Šta sad, i da, i ništa, mi se tu upoznamo i popijemo, što bih rekao. I tu sad i cela ekipa i i onda sećam se svi na Beer Fest. I on kao, ja nešto razmišljam da idem u Ameriku ili u Dubaj i tako dalje. Pa rekao, idem u Dubaj, naš, kao, eto, ako hoćeš, kao, ajde. On kao, ja, ideja, kao, ajde vidimo.
I ništa, i tu sad, znaš, ono, ja rekao, ma dobro, pijena priča, kao, i ovaj, ništa, i on dode na Facebooku, kao, jevo ti, može i mogli dodamo, što ima veze, ovaj, ono, možemo iskoristiti isto kontakte koje ja imam, ja sam već tu pripremio neku bazu, i mi kao, ajde, idemo kao u Dubaj, znaš, i to toliko ad hoc bude, još napravimo neki outsource to Serbia kao sajt, kao platforma naša, mislim, ono, otprilike da imamo razlog zašto uopšte kao idemo zajedno, upoznali se pre mjesec dana. Ove, mi napravimo taj kao outsource to Srbija, odemo za Dubaj, prvi put, on je bio pre, i ovaj, krenemo 20 dana, bukvalno po 3 do 5 sastanaka dnevno. I toliko dobro bude da ja ima kažem, ako ja ne znam da, sam ja, da li je ovo ovde stvarno ono, toliko dobar vibe ili sam pod udiskom, ali ljudi, ono, ja već imam dva projekta, neka manja, i ponudu za partnerstvo. I, ovaj, i ništa, i mi se vratimo, i, ovaj, i ta neka agencija koja je nam je ponudila partnerstvo, praktično da mi kao, to je neka marketinška agencija, ovaj, praktično da mi za njihove klijente radimo digital. Ovaj, i da ono, imamo profit share po projektu i tako dalje, oni će da mi urade vizu, pošto moraš da imaš radnu vizu u Dubaju, a ne možeš tek tako otvoriš firmu svoje, jer 20-30.000 evra ti treba da bi otvorio. I ovaj, on kaže, eto, javi ako hoćeš. Ovaj, ja imam ta dva projekta koje su mi bili dovoljna za 2,5 meseca preživim. I sedimo ovaj, mi svi zajedno i pričamo od 3 sata, kao šta, kako. Ja razmišljam, ono, i naravno sad to je bilo 3 nedelje prošlo kako sam vratio. I u tim nedeljama je bilo, ok, ono, nikad nisam živio van Srbije, nikad nisam, živio sam kod svojeg roditelja. Kao, ok, a već smo to u Srbiji bili ok, ono, bio ok biznis, znači nije, bili smo i dalje start-up, ali krenulo dobro, mogli smo ono, da i tu rastemo. Međutim, ja razmišljam, ono, kad ću dobiti priliku da odem i da naučim kako se radi u svetu, ono što kažeš, ovaj, kako se to radi drugačije, kada ću imati priliku da odem i da ono živim sam u nekoj drugoj zemlji. I nekako sam znao duboko u sebi da sam, nemo kažem, bio razvažen, ali ono, da nisam fazirao još uvijek osoba. Prosto i iskreno me najviše uvuklo to da prođem kroz taj, ono kažem, struggle. Znači da nemam nikoga i da ja tu nešto pravim i znao sam da kada to uspem da će to napraviti neku veliku razliku meni u glavi. Pa čak i da ne uspe ništa sa firmom, da neku glavi ću ono, fast forward sazreti. I to mi je bio u stvari razlog, kažem, ok, ljudi, ja se prenam da idem i ono, probat ćemo, ako ne uspem, ništa sad nismo mi tamo uložili, ne znam šta, imamo taj projekt, imamo to partnerstvo, ako ne uspe, vraći se nazad. I ovaj, i oni kao, dobro, i pričamo sad ovo, ono, i ajde, to je to, idemo, i ništa, ja javim ovom čoveku, on stvarno, ono, pogleda to za vizu, radnu vizu, odredimo, odne kod roditelja, kažem, on je šoku, naravno, međutim, ja im kažem, ide ja na 6 meseci, kao tamo da, kao setupujem firmu, da nađem neko koji će to da vodi, da se vrati. To je ono, sad iz ove perspektive, kad gledam, to je toliko nerealno bilo da ono, ja ne znam, ovaj, ali u tome se radi, što još jedna poruka, moraš da prevariš sebe, ovaj, moraš prosto, kad znaš da je nešto mnogo vredno i znaš da ćeš imati nešto od toga, ako uzmeš sve činjenice u obzir, ako mnogo razmišljaš, prosto doćeš do nekih zaključaka koji će te možda i odvući od toga. Ovaj, i Ja sam baš znao da ako nastavim još da razmišljam, i ako ne odlučim odmah da možda i neću napraviti taj korak. Ove, i bilo mi je lakše da tako kažem i sebi i drugima da ću za 6 meseci ja tamo, znaš, ono, veliki biznismen, kao, nemam ono, otprilike u Srbiji prodavali sajtove, išao po ulici u Kneza Miloša, ulazi u radnje i prodava sajtove, bukvalno. Ovaj, sastavim listu sajtova koji firme koje nemaju sajtova i ulazim i prodajem sajtova. I kao sad ću ja da odem u Dubaj kao da za 6 meseci napravim firme i tako dalje.
ali u tom trenutku to je otprilike kao moda, kao što ima veze, taj neki, neko samopouzdanje i neki adrenalin je sve izmešano. I ovaj, i ništa, ja nađem najjeftiniji hotel u Dubaju, bukvalno najjeftiniji. Ovaj, najjeftiniji let, sećam se iz Budimpešte, je Wizz Air u jednom pravcu, 50 evra. Plus 20 evra ovaj, prtek. To sećam. Ovaj, i drugari me, i onda 3 dana slavlja, to je haos bio. To je bukvalno 3 dana, znači, on kao da u rat idem, bukvalno. Ovaj, 3 dana, znači, 3 dana po cijelo dana. I ovaj, i kako se zove, i odvezu me drugari i ništa, ja na Wizz Air taj ono sletim, hotel 40 evra je tad najjeftinije bio pošto Dubai preskup, i sećam se slećem i ovaj, ulazim u hotel koji je opasno žicom bukvalo, i ja sa svem sam ono kao i dolazim, ali većina ljudi misle kao jebote, kao sad koja se uplaša. A meni je samo najviše strah bilo da ne odustanem dok ne dođem tamo. Znači, i ono što pre sam htio da odam. Jer znam da ako budem previše razmišljao da ću odustati. I ovaj, meni je u stvari obrnuto bilo, iako dolazi ono hotel opasno žicom, ulazim u sobu, bukvalno nema prozora na soba. Ovaj, puštam, sećam se, arapski idol kreće i ležem na krevet. Znači, sećam se koji učer je bilo. Ležem na krevet, rekao, jebote, stigla se. Izvinjam se, excuse my French. Ovaj, sveći ćemo posla, nema veze. Ma ne moram šta. Ovaj, i ja rekao, jebote, stigo sam. Treba da ponovim bez. I ovaj, ja ležem na krevet i kažem sebi, stigo sam. Sada nećete mi starati. Znaš, ono, neko taj, ono, ovaj, sad kad sam stigo ovde, to je to. A ono, kao u na, ono, hotelu na kraju grada, imam novca, 2 meseca preživim, 2,5. I ono, praktično, nemam pojma ništa u zemlji, ali sam stigao. I ovaj... Upravo tako. Uradio si ono što bi Amerikanci rekli, ovaj, uzao si ono, leap of faith, i skočio u provaliju i rekao, moram da probam. I upravo u tom trenutku se najbolje stvari i desile, jer onda krećeš da se razvijaš dalje. Pa da, i onda to kažu preduzetno, što je kao kad skočeš, skočeš sa litice bez padobrana i onda praviš padobran dok padaš. Ovaj... I to jeste ovaj baš tako. A ali ono što je zanimljivo je da većina ljudi koja nikad nije probala nešto tako, rekao bi da li je nebitno probala nešto ono van svojih granica u koje su u komfora, ovaj ne shvataju da ljudski mozak tada luči najviše tog nekog adrenalina i endorfina i dopamina i tako dalje i aktivira neke receptore koji prosto sakriveni u komfort zoni. I naravno, cijel taj proces je mnogo teško da se krene, ali ti kad kreneš, ti u tome toliko te, da kažem, udari taj cijel adrenalin i toliko ti otvori, kao da ti ono, imaš neke module koje ti ne rade i onda da ih uključiš kad se to desi, ovaj, da onda prosto si u survival modu i guraš napred. Ovaj, tako da, to je bio moj dolazak u Dubaju, onda sam živao sa 6 drugih ljudi tu u stanu, ovaj, i imao sam ofis kod tog partnera i tu smo onda praktično zajedno, ovaj, da mogu kažem, pokušavali da napravimo neku veću priču, međutim, to nije išlo sad iz neke više razloga, ovaj, prosto moj neki management stil i njegov nisu se baš poklopili. I onda sam ja jurio sa strane tog klijenta, samo ono, prilike ta 2,5 meseca što sam mogao da preživim, znači došao sam do 2 meseca i ako bi kazao da je pola 14 dana, 2 meseca i 13 dana, ovaj, ono, nula dirhama, što bi rekli, ovaj, i jurim ček da uzmem za taj neki projekat koji je bio određen, pošto neće niko ti plati odmah. I sećam se da sam bukvalno sve pare srušio, imao nula dirhama i da sam taj dan uzeo čak taj za taj projekat i išao da unočim, da imam bukvalno da jedem. I sećam se i te scene, sedim ono i sećam se da sam unočio da popijem pivo tamo u hotelu nekom, ono skupo mi rekao, ono, bukvalno preživljanje. Tako da, eto, to je bio to neki rani početak Dubaja, posle, i to je možda i najteži period mog života, mogu kažem slobodno. Ovaj,
jer ono kao bačen na tiganju, onako sa dosta ulja, ovaj se koprcaš i pokušavaš i imaš tim ono u Beogradu, ono neretko ne možeš šta da jedeš bukvalno, ali moraš pred klijentima da budeš preduzetnik i da praktično ono veliki preduzetnik koji nema šta da jede, a ta borba unutrašnja kad nemaš tu validaciju, kad još uvijek nemaš neku veću validaciju, je najteža borba na svetu, jer ti onda se pitaš da si lud, da si ono, da možda sve to je neka tvoja iluzija i nema smisla nikakvog. I prolazio sam kroz ono alergije sa njima, razboljavao sam svak dve nedelje i užasan stres je bio, jer prosto nemaš tu validaciju. Ne možeš da kažeš, e, istorijski sam ja to radio i to je upalilo. Kad to nemaš, to je najteži deo. Iz tog razloga najviše ljudi odustaje na početku, jer nema to. Ono što je meni pomoglo je vizualizacija i to je ono što većina ljudi, uspešnih ljudi priča, to je ono, zatvori oči i zamisli kako izgleda taj dan kada je sve ok. Kada se sve sleglo, ne možeš da znaš tačno šta se to desilo, ali znaš da je sve ok, da se nešto tu sve iskombinovalo i ti si ok. Ono, otprilike, nisi u frci za ono, cash flow, nisi u frci za klijente, ono, imaš pet novih klijena. Zamisli neku situaciju kada je sve to ok i ne samo zamisli situaciju, nego zamisli taj osjećaj. I onda uzmi taj osjećaj i pokušaj da ga prebaciš na sada, jer onda ćeš shvatiti koliko je vredno to sve što radiš. I ta vizualizacija mi je ono, bukvalno spasla život, u smislu nije mi dao da odustanem, jer sam tada zamišljao da sam na plaži, da pijem vino, sve ok, Dubai funkcioniše, sa mojim prijateljima sam da li u Srbiji ili negde, i sećam se to sa pijem vino na plaži, gledam u nebo i sve ok. I to se dešava onda par godina kasnije, jer ti već doduše na nekim drugim delovima sveta, ti tri godine kasnije odlaziš za Singapur. Kako dolazi do ove odluke i zašto baš Singapur? Da, i sad da povežem baš ovu priču, to se i dešava, ta neka vizualizacija, i dobijemo jedan veliki projekat, i dolazi onda partner Vuk u Dubaji da preuzme, što bi rekao, operacije. Odlazim u Beograd, u Hrvatsku, i to se dešava, ta scena, ja mi tu sliku čuvam dan danas, baš ta scena i baš taj osjećaj, i tada postaje drugačije, zato što tada imaš neku validaciju. I onda opet, da bi imali, da, pošto gledam vreme, možemo malo i da pređemo vreme, čisto da bi povezali što bolje priču. Onda posle toga postaje ok, dolazi Vuk i tu smo onda već zajedno, imamo klijente i rastemo i tako dalje, ali kažem, taj prva godina je bila najbitnija, mislim, za mene u životu, da praktično napravim neku validaciju, to da nisam lud, praktično sve to ima neko smislo. I onda dve godine kasnije, pošto ono, bila ok godina, dolazio je Ramadan, razmišljali smo, ok, šta da radimo, kako da iskoristimo, pošto mjesec dana ono, skoro ništa se poslovno ne dešava, mi odlučimo da odemo u Aziju i da istražimo malo tržište i uspud da probamo da nađemo investitora za jedan startup koji smo među vremenom pokrenuli. I odlazimo na mjesec dana, nedelju dana u Hong Kong, tri nedelje u Singapur, i prvi put u Aziju, ono, opet u životu. I odlazimo na tu konferenciju sa namerom da rađemo investiciju, imali smo neki štand tamo. I prvi dan upoznajemo čovjeka jednog iz vize, i to ono na nekom rooftopu, tipu 1 ujutru. I pričamo s njim, on kao, ja, super, imate agenciju i tako dalje. Vize u Singapuru traži baš neku agilnu ekipu koja to može da... koja može da pomogne itd. itd. Kao, eto, kao, evo ti vizitka i ono, kad ste u Singapuru, dođite pa da pričamo. A mi smo do tada radili za start-upove, većina nismo imali ni jednog ono velikog klijenta tog nivoa. Ja sve ću uzimam vizitku, ja gledam, rekao, samo ovo je ono uspeh ovog putovanja. Međutim, odlazimo u Singapur i vidimo se sa tim čovjekom iz vize i on nam daje jedan challenge i kaže,
evo vam, kaže, evo vam jedan papir, danem papir, ovo je struktura tog nekog projekta za koji hoće prototip. Ove, kao, evo, mi ne volimo prezentacije, vidite što možete da uradite za nedelju dana, kao, pa mi donesete da vidimo. I ovo, mi kao u šoku, otprilike, ne znam šta će, ni zašto, ni kako, ali znamo da moramo to napravimo, jer vizu da bi impresionirao, moraš dosta to, moraš dosta da se potrudiš. I ovaj, i ništa, i mi mobilišemo ceo tim, idemo, pravimo prototip, to je bila neka aplikacija za naručivanje kafe, ovaj, to je bila neka aplikacija za naručivanje kafe, gde se praktično naručuješ kafu iz njihovog ofisa, dok ideš praktično ka njihovom ofisu, ovaj, barista vidi ovaj, gde si preko Google Mapsa, integracija sa Google Mapsom, dolaziš tamo, imamo i neki beacon koji te registruje kod lifta da si tu, barista priprema kafu ono, brzo, da što zna da si tu, daje ti kafu, naplaćuje ti se kafu kreditnom karticom, naravno Visa, ovaj, i dobijaš neka poena. I mi uspuno to napravimo za 4 dana i, ovaj, i sećam se, ja ga zovem, jer ako ja mi imamo nešto i pokažemo, on kaže, pa dobro, kao vi razmišljate o nekoj firmi u Singapuru, mi kao, pa aj kao prvo ti pokažemo, pa ćemo vidjeti. I mi odemo i baš napravimo cijelo scenariju, pokažemo, on se odušuje, čovjek, kao, sad smo i napravili za 4 dana, ovi drugi nisu još ni počeli, pošto su još agencije intervjusili i kaže, ljudi, ajde da vas onboardujem, a da bi vi radili uopšte za vizu, treba prođe 3 meseca i provere sve žive, financija, pojedinačne provere i tako dalje. I ovaj, on kaže, ništa, aj to da pokrenemo i tako. I mi se tu vratimo za Dubaj i, ovaj, i onda tada oni zovu nas, e, imamo još jedan projekat, tada, neki ozbiljniji, dobijemo i taj projekat, prođemo taj onboarding i tako kreće priča s vizom. Ovaj, gde onda sam išao 6 meseci Dubaj-Singapur, održavao odnos, tamo vodio projekte i tako dalje. I uviđam šta je u stvari Singapur, ovaj, mogu slobodno kažem, pored Amerike, najinovativnije tržište u smislu, to je tržište sa najviše potencijala u inovacijama, ovaj, ne samo Singapur kao Singapur, nego ceo region ovaj, Southeast Asia, ovaj, koji praktično i prati šta Singapur radi, tako da je to jedno veliko tržište sa neograničenim potencijalom. Ovaj, i ja to uviđam, i ovaj, šta se tu dešava, ja, sad mi već kad ćemo pričamo, već znamo šta je ono bilo pre. I, ovaj, jedan projekat, drugi, treći projekat, i mi kreću ovaj pričamo, ok, možda je ovaj, već u potencijalu Dubaja, kako sada, da, pošto je Vuk bio sa mnom, ovaj, par, jedan partnera, već smo imali par zaposlenih tamo, i isto priča, sedamo, pričamo, šta se dešava, reku ljudi, ajde, još jednom ću. I s druge strane mi se mnogo svidio Singapur, zaljubio se u grad od prvog dana i dan danas ta ljubav traje. Jedan predivan grad i sa predobrim vibom, super ljudima, poziciji gde vam je sve okolo na praktično 50 evra avionska karta, bilo gde, Tajland, Vijetnam, Bali. Znači, jer ti nije ti da u suštini odeš na Bali ili u Vijetnam, nego provedeš vikend u Singapuru. Pa, a ja se tako, o tome se radi, da. Bukvalno je to neka logika. Ove, tako da, i ništa, i sad mik svega toga, ja rekao, ništa, ljudi, šta ćemo, idemo tamo. I, ove, i mi smo međuvremeno osnovali firmu. Ja se preselim iz Dubaja u januaru, 6. januara. To je, ne preselim se, nego prvu konferenciju na neku drugu u Hong Kongu i preselim se na rođendan svoj 22. januara 2017. I ovaj, sećam se, padala kiša 6 dana, ovaj, neprestano, bukvalno nije stalo 6 dana. I ja razmišljam, bio sam pre u Singapuru, ovaj, rekao, šta je ovaj? I ovaj, isto sam bio u nekom stanu, sa manje ljudi ovaj put, sa 3 ljudi, ovaj, ali bilo mi je mnogo lakše zato što prosto sam već prošao jednom i imao sam neku validaciju i bilo mi je lakše u tom poslovnom smislu, ali eto onda do druge stvari, privatno sam bio praktično sam, nisam nikog skoro znao, možda par ljudi, dok u Dubaju ima ogromna naša zajednica i to mi je dosta lokšavalo sve, jer nisam bio, da kažem, skoro sam, ono, mnogo naših je bilo, dok u Singapuru nema toliko naših.
I onda bi se situacija promenila ovaj u roku, izvinite što prekidam, u roku 3 godine situacija promenila ili je dalje isto? U Dubaju znamo da ima dosta naših ljudi, to se već na polepom pomenuo, ali da li i u Singapuru ima potencijala za naše ljude i da li dolaze, da li vidiš neku promenu u poslednjih par godina? Pa da, im, mislim, u svakom slučaju ima potencijala za bilo koga ko dođe, a posebno, mislim, organizovao je, zove se Adria Club, se zove. Zove se Adria Club, taj event koji organizujem, i dolazi, na primjer, 30-40-50 ljudi. Ja ne, evo, ne znam niko ko nije uspešan od naših ljudi, bukvalno. U nekom svom smeru, ili imaju firme, ili u svojim firmama su ono, odlično pozicionirani, izrađuju dosta novca i tako dalje. Tako da ovde, prosto je, teško je ovde dobiti radnu vizu, imaš mesec dana turističku koju možda ostaneš, do tri puta možda ulaziš i izlaziš i ti ako ne nađeš nešto tad, ti ideš napolje. I praktično je to ono survival of the fittest. Ko uspije za tri meseca da nešto uhvati, taj ostaje. I mogu da kažem da svako može da prođe, ali mnogo teže nego u Dubaju, rekao bi 5-10 puta teže da se krene. Posao je mnogo lakše jer je po mom mišljenju mnogo bolje za biznis biti u Singapuru nego u Dubaju, u smislu tog nekog mindseta, edukacije i tako dalje. Ali je mnogo teško početi i evo, čak ću reći da su mene odbili za vizu prvi put, iako sam dolazio sa klijentom koji je viza, sa svojim firmom, su odbili za vizu i onda je to smešna scena gde bukvalno sam morao da nisam znao gde da idem i sećam se, imao sam vizu za Maleziju koja je istekla, koju nisam pogledao i kao htio zbukirao za Maleziju i kao gospodine vama istekla viza za Maleziju. Ja na aerodromu neće me Singapur, neće me Malezija, šta radim, bukvalno sedim i smijem se. I Indonezija, naši prijatelji za koje ne treba viza, je rekao idem u Džakartu. Eto, kao. I ovaj drugar, jedan zna ambasadora i rekao je upoznao ambasadora, ne možda škodi. Pa da sačekam dok mi oni ne odobre vizu, pošto sam podneo onaj kao primetbu neku i onda treba par nedelja da se to procesuje. I odlazim u Džakartu i tamo u Ramadanu, on ništa ne radi, vidio sam ambasadora šta radi. Ja rekao, gledam na internetu, Bali $40 kako. Nikad nisam bio na Bali. Fora ko ajde na Bali. Šta, kad već čekam, bo ja čekam na Bali, ja čekam u Džakarti. I ja odlazim na Bali i bukvalno tu kreće agonija, jer oni mi ne odobravaju vizu. I ono, stres, milion. Iako sad je smešno, svi kao, pa šta, ko je na Bali? Ali poenta priča što sam ja tada da nisam dobio, da mi nisu odobrili vizu, ja bukvalno ne bi mogao da se vratim u Singapur narednih 3-6 meseci, jer cijel taj proces kad to odbio posle komplikovan i sedim i ako ne znam šta radim, da se vraćam u Dubaj ne mogu jer već tamo je Vuk uspostavio sve i već pravim planove, ok, mi imam drugara u Hong Kongu i ću u Hong Kong, pa ću tamo da jurim klijente, ono bukvalno, znaš kao, niko me ne žele što bi rekao. I tada, dve nedelje sam bio na Baliju, mislim odatle radio i ono kao izađem i idem samo da šetam tamo na večeru, odim i kao izađem sam kao otprilike. Čisto ono da ne bi sad sedim u kući, mislim sad bi najde. I konačno u petak, tipa na drugoj nedelji, šalju mi da mi je odobrena viza, ja se vraćam u Singapur i isti onaj osjećaj kao kad sam stigao u Dubaj, sad me nećete isterati. I eto, nisu me isterali za tri godine. I evo šta je sada, da kažem da ulazimo već u neku finalizaciju, neku budućnost. Isto ta prva godina bila je teška, ali je napravila dobru bazu da sada praktično imamo naš šestoro smo ovde, šest zaposlenih, full time zaposlenih, imamo neki pet partnera koji su freelance i pomažu. I radimo praktično samo sa enterprise level klijentima, Visa, PayPal, Prudential insurance kompanija, Microsoft, sad smo dobili ugovor sa jednom bankom na Filipinima, u Dubaju radimo sa Audijem, sa governmentom, itd. Tako da, totalno smo, za tri godine smo totalno promenili fokus na digitalne inovacije,
i na velike klijente koji se muče sa ovim zašto spori i tako dalje. I primenjujemo našu metodologiju koja se zove Innovation, da u 4 koraka im pomognemo da ubrzaju proces inovacije i da ga učine manje rizičnim, znači to je ono što sad radimo. I dalje imamo naše dizajnere i developer u Beogradu, imamo ovde lokalne timove koje praktično rade te design thinking workshope, prototyping i tako dalje. I sad praktično funkcionišemo kao 3 odvojena ofisa, Dubai pokriva Middle East, ja pokrivam ceo IPAC region, to je praktično Azija sa Australijom i Novim Zelandom, i Beograd pokriva Evropu. Tako da sada nas trojica vodimo ta 3 tržita i manje više svako ima svoju strategiju, što je super, jer su tržita dosta različita, ali imamo taj neki tu ponadu koja je praktično vrlo, vrlo slično, skoro identično, ali opet se malo razlikuje odnosno na tržište. Tako da, eto, to je ono što je sad. Jel imaš ti neka pitanja? Veljko, gledam na sat, zaista prve nego što ti postavim 2 ključna pitanja kojima se bavimo na kraju podcasta koje si već čuo, samo želim da kažem da ovo što si ti proživao i generalno čime se sve baviš bi trebalo da stane minimum u jednu knjigu i trebalo bi zaista da se predaje na fakultetima ili ako ništa u srednjim školama se pokaže mladim ljudima zašto ne treba odustajati, čime se treba baviti i koje su tu teškoće, ali zaista hvala ti puno na ovih skoro sat vremena već inspirativnih priča i diskusija. Mislim da ovo neće biti poslednji podcast, nešto mi govori da ćemo se sigurno baviti ovim temama i budućnosti, ali o tom potom, nećemo ništa da najavljujemo dok ne finalizujemo. Na sam kraj, 2 ključna pitanja, počući od onog prvog, zašto si otišao iz Srbije? Šta je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Pa ja kao mali, to znaju moji roditelji, ja sam ovaj pričao da ono, ako svi odu iz Srbije, ko će ostati i praktično neće postati Srbija. I ja neko ni ne gledam svoj odlazak iz Srbije kao odlazak, kao bežanje iz Srbije, zato što cijela ideja oko svega je bila da timove imamo u Srbiji koji rade taj neki core tech i čak i dizajn, sad imamo svoj dizajn studio koji se zove Direction. Znači, moj odlazak iz Srbije je odlazak da bi naučio, sazreo kao čovek, onda da bi sazreo u biznisu, da bi uspeo da napravim neku globalnu priču koja može na pravi način da pomogne našoj zemlji, umesto da kažem sa ostao i da nisam mogao da ovo znanje dobijem i da samim tim ne mogu ni da ga primenim, a ne mogu ni da pomognem ni sebi ni drugima. To sebi bi u stvari mogu da pomognem, a ne bi baš mogu drugima. Tako da iskreno najviše je bila ta znatiželja i želja za učenjem o životu i o biznisu u kom su mi. I to prosto ne bi mogu da nađem u Srbiji zato što je malo tržište i prosto ekonomija je taka kako je i ne bi ni za 10 života mogu da steknem takvo iskustvo koje sam stekao u poslednjih, eto koliko sam otišao, 6 godina. Sve to što sam proživeo i ljude koje sam upoznao. Tako da iskreno ja ne vidim da se ja pobegao iz Srbije ili nešto kao sad toliko je loše bilo, mi smo mogli da napravimo ovu priču u Srbiji i danas bi verovatno isto tako lepo živjeli, ali ta neka želja za učenjem o tome šta je to u svetu, što se radi i prenošenje na naše ljude da bi onda zajedno uspeli, to je nešto me najviše najveći drive sam imao. S druge strane je taj network koji se napravi, gde sada, na primjer, ne znam, odem u New York, znam troje ljudi koji su recimo živjeli u Singapuru, koji su preselili, i ljudi iz Dubaja koji su otišli u Evropu. Znači, svet postaje tvoje igralište i svet postaje tvoje tržište i tvoje mesto za život. I mislim da kad bi svi tako razmišljali, ne mislim da bi svi sad otišli i pobegli iz zemlje, ali mislim da bi kasnije, kada recimo posle 10 godina nešto naprave, da bi mnogo pametnije mogli da uložu novac i da naprave stvarno nešto vredno i da ostave našoj zemlji, nego samim tim da sede i čekaju da možda neki političari naprave nešto bolje. Tako da to je neki miks možda odlaska i vraćanja tamo. I za kraj bi rekao najbitnija stvar koja zaokružuje sve ovo, za uspeh preko noći treba 10 godina.
i to je de facto istina, ništa veliko na ovom nekom, da kažem, globalnom nivou niko nije uspeo da napravi za manje od 10 godina, a imajte na umu da 10 godina ne znači rada u to isto i rada na tom istom startupu ili tako dalje, to računa se i ono vreme i provedeno u firmi, sticanje znanja i failovi i tako dalje, sve to ulazi u taj tih 10 godina, zato što fail nije fail. Fail se recimo u Americi smatra kao jedna ona štrafta na vojničkoj uniformi. I to je 10 godina. Tako da ne plašite se da padnete, da ne uspete, da probate, da se borite, da padnete, jer sve to ulazi u tih 10 godina, a posle 10 godina uloženih u tako nešto će sigurno imati rezultate i ja to viđam na svakodnevnom nivou sa preduzetnicima koju upoznajem svuda po svetu. Tako da eto, sa tim bih zatvorio ovu našu sesiju. Upravo tako. Drugo pitanje ću postaviti, koje najčešće postavljamo, ovo se tiče toga da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti, ali zbog prirode posla ti si, da kažemo, uvek u Srbiji, tako da, da kažemo, si već i tamo i vidiš se na toj nekoj relaciji Beograd, Dubai, Singapur, tako, za sada, gde ćete budućnost odvesti, da ćemo vidjeti, nećemo otkrivati, bit će prilike. Veljko, za sam kraj, hvala ti puno za inspirativnu priču u prethodnih sat vremena, hvala ti puno što si izdvojio vreme da podeliš sa slušalcima i sa mnom tvoje utiske u životu izvan granica Srbije i uopšte u razvijanju creative biznisa. Mislim, kao što sam već rekao, da ovo nije poslednji put da se družimo na ovaj način i nadam se da ćemo uskoro imati prilike uživo se vidimo na nekim od ovih lokacija ili zašto ne negde u Evropi ili na drugim kontinentima. Tačno, hvala ti. Hvala ti puno na tvom vremenu i na inicijativi. I eto, nadam se, ono što je cilj, da kažem, ovoga i kad god sam u Srbiji razgovora sa ljudima koje znam je da izađu iz komfort zone, jer svet van komfort zone te gura i daje ti mnogo više vrednosti nego ta, mogu nazvati, bilo koja komfort zona koja je lažna, zato što te ne gura da budeš, da te neke, da kažem, svoje sakrivene vrednosti izbaciš, tako da bih ohrabrio sve, a posebno ljude naših godina, da konstantno izlaze iz te neke komfort zone i da sebe izazivaju i da se ne plaše bola, jer bol donosi dobro, a izbjeganje bola donosi novi bol. Tako da, hvala ti Veljko. Hvala ti puno. Pozdrav ljudi, pozdrav iz Singapura i Nemačke od Gavrila i Veljka. Pozdrav, čao.